Dragi moji, nalazimo se trenutno u Srbiji. Dakle, ovaj gnom u pozadini je moja sestra. Ne, Bože, Dašo, ona šalje poljubce, znači ja ne mogu, ovo je meni odvratno, ovo je meni fuj, sve o svemu. Moja retard, prekini tako da se kezi. Neprijatno robi. Pa ti si neprijatna od rođenja, devojko. Sve o svemu. Spremile smo se, dakle, i joj, na šta ličim, ignorišite ovo, sinoć sam izlazila. Znači, trenutno... Ja ne umem ovo. Ovo je moj prvi dan u Loznici. Sinoć smo izlazili, pošto sam juče stigla. Kako se zove... Spremile smo se i idemo, verovali ili ne, kod Kineza. Velika mi je želja bila da vidim šta ima tamo. Tako da... čekamo drugaricu da dođe po nas i odlazimo kod Kineza malo shopping. Inače, za sve koji su zainteresovani, ovo je moja terasa, jučer sam oprala veš, da. A ovaj karton ovdje koji vidite je nekim čudom upao u moju terasu. Sad vi meni recite, iz kog ugla je bilo moguće da on upadne ovdje? Vidite vi koliki je ovo karton? Kaže, drug kao možda je vetar, kao nemoguće, znači nemoguće ljudi, kako je ovaj karton upao ovdje, meni nije jasno. Čekaj. Šta čekaj, bre? Ajde, devojka će stići. Ljudi, ja nju ceo život čekam. Znači, ja nju ceo život čekam. Ja vama ne mogu opisati koliko je ova osoba spora i nesposobna za život. Jel' tako? Vredni ljudi su vredni čekaj. Jo, ajde sagni se, Robinjo, početi taj pod uspud dok si dole. Ajde, Dašo, i ponesi smeće. Ajde, djebi. S tema da uzmem u ruke. Kako dobre fore baca ova moja seka. I idemo, brzo. Da li je stigao naš taksi? Je to kiša pada? Ne? Sigurno. Jo, mene sramota da snimam, ja nikad nisam na ulici snimala. Pada kiša, Dašo. Da. Konačno je stigla po nas. Naravno, zna se ko sedi napred, a ko sedi pozadi. Ovo je naša predeljica Kika. I vjerojatno ćete je vidjeti u više, kako se to kaže, momenata mog boravka u Srbiji. Ovo je Loznica za ljude koji nisu nikad vidjeli, ovo ispred je auto mog bivšeg. Znači, ponašamo se kao da kamera nije tu. Šta idemo u krug? Pa ne znam, možda za neku sahranu. 1400 dinara za ovo. Ajde, čujte kako. Čujte. Znači, nikako. ASMR. Dašo, evo tebi ću kupiti. Kupi seka, hoćeš? Ne. Evo znači kupi čacić, tako želiš. Evo u bazu. Ne. Oh my god. Krimirat. Na mene neko krenu. Upravo čekamo Dacu. Daca gde se čeka? Slušajte, vi nosite stvari, a ja ću da bježim. Znači, ja ću da bježim, a vi nosite stvari. A ovo? Gdje ćeš s tim? Ovo ti svijetli. I šta će onda? Ti svijetli, ne možeš spavati. Znači, upravo su komentarisali moj podbradar kad tako uradim s glavom. I šta kao, one sad meni sude kao čoveku zato što imam podbradar. Kakve to jebene veze imaju, tako? Idemo, tamo to je ovdje. Sjećam se ovo kad sam imala. Koliko sam ja volala. Jel to sjajno? Neću opet ovo se. Joj. Hoćemo kupit. Ja ne šalim suzni. Jedno. Fuj. Ovaj video nije family friendly, zato što upravo kažemo nešto za moju sestru.
Kikić? A što misliš da je za Dacu onako... Možda... Što ove piše? Glum. Lažni Calvin Klein. Ali za moju sjeku smo odabrali nešto onako fancy. Šta mislite o ovome? Mislim da je za tu nju savršena prilika. Bebo, kupit ćemo ti gaće. Šta? Fanovi me zaustavili, sad pa sam ja se pozdravila. Laž. Da, tu sam ja. Danas mi je žena na kasi rekla da sam smršala. Onda mi je komšinica prije 2 dana rekla u liftu da sam smršala. Šta vi kažete? Naravno da sam smršala, jel da? Hejteri će reći da nisam. Kupili smo ogledalo, karte i... Šta sam još uzela? Ogledalo, karte i... Čarape, da. I tako, dragi moji, inače ovo vam je... Zdravo, zdravo. Ovo vam je parking. Idemo ka limuzini koju smo došli. Ajde, Kiko, otključavaj tu mašinu. Da. Tako da, sad idemo... Molim te, Dašo. Dašo, uzmi kesu, naređujem ti. Daš. Kakva slepica, ja ne mogu da verujem. Znači, bit će kažnjena danas. Bićeš kažnjena. Glupačo jedna. Inače, preskočila sam dosta toga danas. Pokupili smo Nemanju usput. Nemanja. Ja, ide napred, slepac. Napred je moje mesto, jebem ti mater. Bože, večita borba. Danas posjećujemo Nemanju. Bebi! Da. On živi, izvinite, on živi na 4. spratu. Dakle, ovaj put će biti dug. Evo ti su. Evo ga pogled. Da je on tu, ja stavim peškire. Daš, nemoj se dereš, snimam vlog. Gde smo mi stali dole? Da li mogu naći naš auto? Eno ga. Čekaj, gde mi je prst? Eno ga. A ono je Nemanjina. Tamo. Ona snima. Sad snima. Da, ovo je psiho. Nemoj pričati youtuberima da Dašu. Šta? Kao izbrišala kao pun. Ne smiju znati. Pa dobro, srce, ja ti ne zamjeram, to je ipak moja tajna. sestra. Slobodna. Ako mogu na tebe, mogu i na nju, zar ne? I opet sam naravno preskočila pola dana. Želim samo da vam kažem da gledamo film i da je otprilike tako nekako i protekao naš dan. Film se zove Berlin sindrom i da, to je dakle bio moj prvi dan u Srbiji. Veliki pozdrav za vas, bebe. Pa, dragi moji, trenutno je 12:30, ali moja sestra i ja nismo okej i trenutno razmišljamo da idemo negde. Od plana da idemo da igramo Uno, izgleda ćemo završiti full izlasku. Pogledajte mene za Uno spremljeno i nju. O, ćao ljudi, znači, spontan život je najzdraviji život, jel znate? Evo sad je trenutno 12:30, zanemarite ovaj krš oko mene. Dakle, 12:30 i ja sam jednostavno odlučila da odem napolje, jel te? Tako da, budite spontani, nemojte se plašiti ničeg. Tako je, posle 5. dnevnog sloma odlučujemo da izađemo napolje. Dragi moji, nakon 300 godina odlučila sam da nešto opet snimim. Ne mogu da pričam, loše mi je.
Izlazila sam sinoć. Nalazim se u Beogradu. Glas mi je užasan. I pokazat ću vam posle stan. Ja uvijek tako iznajmim stan kad dođem na 2, 3, 4 noći. Jučer sam stigla i bit ću do nedelje. Danas je četvrtak. Eto, znači sad da vam na brzinu pokažem. Sad je krš, jebi ga. Ovo je spavaća soba. Tu imaju kao neki regali, tamo malo. Glas mi je i dalje sjeban. Ovo je kupatilo. Ondak, kao opet vičem ondak, odvratno. Ovdje je krš koji je ostao od sinoć. Molim vas, ignorišite ovaj stol. Imam neke, to jest imam 2 terasice. I super je. Baš mi se sviđa. Ja inače volim Dorćol. Uvek kad dođem u Beograd, ja budem ovdje. To jest ne svaki put u ovom stanu, ali evo je druga terasica. Menjam stanove, pošto nisu uvek svi isti slobodni. Ali ja volim ovaj deo grada i tako. Iste zavese kao moje kuće, to sam skontala. Iste zavese ja imam. I šta sam još vidjela da je isto? U kupatilu neka prostirka ista koja je moja. Bože, o čemu ja pričam? Kao žena od 60 godina. Skidam 2 filma. Mislim, ne skidam. Kupila sam 2 filma da ih gledam. Jedan je The Hustle, neka kao komedija. Ne znam da snimam. Kao platit ću kaznu. Znate vi da je kažnjivo u Austriji da se skidaju filmovi preko... Neću reći čega, znate si na što mislim. Skidam The Hustle i skidam... Kolektor se zove film. The Kolektor, kao neki horror, thriller, nemam pojma. I tako, dosađujem se drugarica na poslu. I eto, to je to, bepsi. Eto, znači, i sebe da snimim izgledam užasno. Sinoć smo izlazili. Došli smo kući u tipa 5, zaspale u 6. Užas. Ustala sam, oprala kosu, okupala se, malo našminkala. Jer sam naručila hranu i nisam htjela da uplašim gospodina koji će mi doneti hranu. Užas kako izgledam. Koliko je sati? Da li ima 6? Bolesna sam. Ne osjećam ništa. Boli me grlo. Užasno se osjećam. Znači, užasno se osjećam. Kao pudla. Pogledaj ovo. Dosadno mi je. Znači, on tebe bije. Pa tako malo mi udari koji šamar, ali ja to opravdavam, razumiješ, mislim. Če ćeš bolan opravdavat šamare? Šamare? Pa znaš da smo mi uvijek u stvari krive. Ja Ma znam. žena da je najveća kurva, ali od roljetina da je ne zaslužuje batine. Meni šamar... Treba joj šamar 2 opalit, Bruna, šta ti je? U krevetu da. Ali ovako ne. Molim te, što vriđaš, da? Na što ličimo? Smo lijepe. Propale. Opet kurčeva. Šute. A ti to snima? Pa nije ovako, držim sam telefon. Volim ovako stajati. Pa snimao se, mamu ti što samo mene. Pa snimila sam se. Hoću da obučem majčicu. Koliko je sati? 12:20 je. Jedan lepi četvrtak, idemo u prodavnicu da kupimo alkohol. Nisam znala da ćemo kupovati alkohol. Pa neću sokić sad kupovati. Mi rekla da kupim sok. Pa da imam ovako malo, kad uđu gosti. Sad svemu idemo kupiti
neki alkohol, malo prošetati. Tako. Sred neke valjda prajere. Ako nekog upoznamo na ulici. I tako, vidjet ćemo. Zađite na ulici sada. Stay tuned. Zađite Znam da snimam vlogove i opet vam se javljam nakon tipa 2 dana od posljednjeg. Ovo je retard jedan veliki. I da, mi smo se sad u 8 sati odlučile, ne bože, 7 i 10. Odlučile smo se da odemo do Ušća, ovo je moj zadnji dan. Spakovala sam stvari i nadam se da neću zaboraviti nešto. I da, sad ćemo da krenemo i vjerovatno da posle ovog videa opet ništa neću snimiti. Ali eto, ne znam, jebi ga, moram da se naviknem da treba da snimam, jel tako beba? Jer ti to mokra kosa, Dijana? Da. Pokvarila je fen. Gdje da sjedne. Pokvarila, pa kad dođi kraj mene. Hodi. Pa ne šutaj to po kući. I da, sad ćemo malo... Vašu adresu, vaš taksi. Stojimo vam na raspolaganju 24... Jovanove, je li tako? Gospodar Jovanova. Da, momenat. Radi unapređenja kvaliteta naših usluga. Ne snimaju auti. Dobili ste tim taksi. Će vam se uskoro javiti. Uzmi, nagni. Bile smo do Ušća, kupila sam to što mi je trebalo. To jest, išla sam do Sephore, zato što Sephora ne postoji u Austriji. I tako ja kad god dođem, idem do Ušća. Gdje? Na serio? Znaš da sam ja bila u Hayatu? Bila sam u Hayatu kad sam bila u UMS Top Models kao dijete. Sjećaš se? Sjećam se. Sad idemo, odlučila smo idemo da večeramo. Krenula smo na autobusku stanicu, ali autobuska stanica je bila out of order, pa smo se vratile. I tako, što vam kažem, lijep dan baš, jel da? Evo, da nas vidite. Odvratno izgledam, znači neću sebe da snimam uopšte. Dejana, šta radiš to s tom glovom? Što projuri mamak. Što projuri mamak, jebote. I tako, moji vi, šta radite? Sutra krećem za Biječ. Možda ne uhvatim autobus, možda uhvatim, vidjet ćemo. U šta gledam ja? Gledam vamo u sebe. Me se gledam ovdje. I tako, što kažu, snimaju vlog. Jel tako? Sa sve ovom crvenom bratelom. Seljanka. Rekli mi da se slačiš. Dakle, stigla sam kući. Još jedan ogroman presek. Danas sam putovala 12 sati. Čekala sam 5 sati na granici Mađarskoj. Odmor je završen. Ovaj vlog će biti totalno, znači koga skonta, ne znam, eto mu 1000 evra. Sutra ustajem na posao u 9:30 i tako, mili moji. Eto, samo rekao da vam javim da sam kući i da je odmor gotov i da sam došla kući umornija nego što sam otišla. Treba će mi sad duže vremena da dođem sebi. Eto, baby. Volim vas.